Ovo je tradicionalna akcija koju Crveni krst sprovodi tokom novogodišnjih praznika. Akcija je jedan paketić mnogo ljubavi. Mi smo danas u opštoj bolnici u Pirotu na dečjem odeljenju i podelili smo mališanima koji se trenutno nalaze na lečenju novogodišnje paketiće. Da im makar malo ulepšamo ove dane, pošto su već za praznike morali ovde da budu. Vidimo da su jako radosni mališani. Šta paketići se drže? Ono što oni najviše vole, greckalice, slatkiše. Ima li igračaka? Mislim da nema. Mi smo pre nekoliko meseci doneli i podelili deci igračke.